složi da si mora. Jel se čujemo, ne? Dobro, dobro. Čujemo. Nismo čuli ništa, brate. Dobar dan i dobrodošli, dragi gledalci i slušalci, još jednu radio emisiju Sprdnje koju vodi u ređiju Marko Jurišević i Stefan Karić, kao i svakog petka sa vama. Eto, posle umora, malo humora, da tako kažemo. Paklena nedelja, još jedna koja je prošla. Janjuše, kako ti se čini sve ovo? Mislim da nikad više iznenađenja nije bilo. Dosta lažnih prijateljstava, lažnih veza. Da li zarad kadra, zarad čega god, znači ovo je nešto do sada neviđeno. Pa iskreno, dobar dan svim gledalcima. Pa ja mislim da nije baš zaradi kadra. Mislim da ovdje ljudi nisu došli da budu, da kažu, u centru pažnje. Mislim da je to jednostavno, da su takvi. Da je to jednostavno prirodni neki spoj njihovog karaktera i zadruge. Ali šta je tu je, mislim da je ovu nedelju obeležio jedan ulazak koji je ovaj... Pre svega, Janjuše, da pozdravimo našeg brata Krleta koji je, nažalost, napustio zadrugu. Ovim putem ga pozdravljam, eto, postavio me za vođu. Hvala mu na tome i čekaj me, brate, pozdrav za tvoju porodicu. Nadam se da je sve kako treba. Da, eto, pozdrav za Krleta i on sigurno sad peca ribu gore na, kako se zove, na Skadarskom jezeru. Da. Tako da on sigurno nas gleda sad 100%. Pa, nadamo se. Da. Šta da ti kažem, Stefan, eto, današnja emisija naša, 1897. emisija po redu, Radio Sprdnje. Mi obaramo rekord iz petka u petak, to moraš da priznaš. Da, to je neverovatno kakvi su ovi rezultati naši. Ljudi nas stvarno podržavaju, gledaju i slušaju svakog petka i nekako imamo dosta dobru podršku, Janjuš. Neverovatno koliko nas gotive, koliko nas slušaju, koliko... Ja mislim da se sad trenutno u svim kolima sluša naš radio. Da, 100%. To je... Ja, kako će da lupaju glavu. Ali eto, kao što si počeo da pričaš vezano za ulazak koji se desio, ja mislim da ovakav ulazak nikad u životu se nije desio u realitiju. Niti će se desiti. Ovo spektakularno, ono je nešto nevjerovatno. Mislim da je Miljana Kulić stvarno... simbol realitija i nekako, bez nje ne može da prođe ni ovaj realiti, niti... Pa jeste, Stefan, jedan od najvećih... Bilo koja sezona u Zadru, stvarno. Jedna od najvećih što se tiče realitija, iskreno, jedna od najvećih. Mislim da ima tu još par ljudi koji su, da kažeš, kao da kažeš, ti glavni realiti igrači svih realitija u Srbiji, ali ona je vodi. Jeste, ona je nešto nevjerovatno. Vodi, ona nije svaki ulazak... I kao pojava, i kao osoba, i kao jednostavno... svaki ulazak je bio spektakularan, prošli put je bila univerzalni vojnik direktno s ratišta, izgleda je sad došla ranjena. Da, sad je ranjena došla u kolicima. U kolicima, jednostavno. Upucali su je. Ali nevjerovatno tu je, nije došla samo, Janjuš. Tu je i Robin Hood. Tu je i njena desna ruka, bebica. Nenad... Macanović. Nenad Macanović. Zvani Q8. Q8 bebica, Q8 puta 2 bebica. Da, puta 2, on ima dve Q8-ice, znači to je... Znači Marko Osmočić na aparatima. Na aparatima, ovaj, stari Lamborghini. Lamborghini vidi, otišao u zaborav, totalno. Vidi, sama reč kad kažeš Q8. I to belica. Black and white. Black and white. Black and white. Zamisli kad se pojavio bebica u Nišu. Sa Q8-icom, pa Miljana otvori prozor pa pušta muziku. Pa znaš ti šta je to, brate? Možda zamisliš ti samo? Ma idi, bre, čoveče. Ja ne znam, eto. Vidio si, Janjuše, da mi dva ili tri čak meseca nismo imali smiješan klip. Ne. Bebica moja. I od kad je ona ušla, odmah, evo, prva nedelja, odmah smo imali svi smiješan klipove da gledamo. Naravno, da tako to je promisla. Da, slušam. Ko zna koliko klipova... Zamisli koliko ima ti klipova. Nešto nevjerovatno, stvarno. Ovo je na YouTube što rade ovi YouTuberi, ovi za YouTube, oni su u šoku što se izlazi iz zadruge. Kao stranica zadruge. Jedna od najgledanijih 100% stranica na YouTube. Jeste, sigurno. Ali dobro, Stefan, eto, bit će oni naši gosti, naravno, posle
Treba će Miljani sigurno jedan sat vremena da se ona spremi, da ovaj, bebica doćera. Mislim, mi ćemo, ovaj, kako se zove, reći kad treba Miljana dođe, pošto treba sigurno jedno 40 minuta dok oni mi stignu vamo. Da, treba će im jedno, pa sigurno 40 minuta. Hvala Bogu da je sad, ovaj, da nema, da nije snijega, kiša, da, da nije snijeg. Snijega, da nije polednica, da mogu da je to. Bebicama nerviše, neverovatno je, znaš što to? On se toliko, brate, uvozao i stio je, brate. Izveštio, brate, to nešto. Stio, on diže ona kolica. Znaš da je vozi na stranu, na dva točke sa strane vozi. Nemoj da zelo. Nisi vidio? A idi, brate, ne bi verovao. Ne bi verovao, stvarno, eto, vidjet ćemo poslije kad budu dolazili. Čekaj da diže na dva točka. Ali sa strane? Evo, čekaj, on polaže poligon, svako jutro je svidio. Svako ve... Oko šahovske table ide, kruže. Ne smije na crno da nagazi. Ne smije. A, dobro, šta je, tu je. Ovaj, pričat ćemo o njima stvarno. Svaka stvarno je poštao nevjerovatan lik, žao mi što mu se neke stvari dešavaju. O tom potom, eto, imat ćemo njih ovde kao goste, nadam se da će stvarno moći da dođu i da nas ispoštuju. Miljana nas uvek ispoštuje, ona nas uvek ispoštuje. Stvarno, eto. A pre svega smo imali, sad pre nego što sam pročitao pismo, želeo sam baš da čujem ko je to glasao za Irmu i voleo bih sve te ljude koji su glasali za Irmu da napusti zadrugu, da nam se ovdje pridruže jer imamo, eto... Imamo poklone za njih. Imamo i poklone, imamo i par pitanja za njih, tako da eto, imamo neke nagrade. Da, i mislim da će se sigurno obradovati, tako da... A ovu pesmu, naravno, ja mislim da ti treba da najviše. Pa ovo je pesma, prva pesma koja danas ide, naravno, od jedne od najboljih pevačica koje su ikada kročile u ovaj prostor, neću da kažem, ne znam kako se kaže. Imaginarni. Prostor, jednostavno, djevojka koja pleni i stasom i glasom, jedna od najdražih mojih... A to je Sandra Čaprić. Evo, ona mi je i poslala, čestitala mi je i rođendan. Kaže, srećen ti rođendan, želim ti sve najlepše, tvoja Čapri. A niđe veze, brate, vidi, ona, znači, ja sam pričao ovde. Ona, brate, mi je ovde, kad mi je ostavila, viš, ja čuvam sve to od nje. Ona mi je ostavila ovde, drago mi je što sam upoznala par divnih ljudi. Oni znaju ko su. Gazda Janjuš, sve znaš. Ona mi je pisala ovde latinicom. I kad je izašla napolje, vidiš, ona se prešaltala na latinicu, na ćirilicu. Na ćirilicu, niđe veze, moram pokazati, ne znam ko je ovo pisao, stvarno, ko se sprda ovde sa mnom. Eto, ja neću sa njom više da se sprdam, jednostavno, evo, niđe veze, mogu da vide i gledaoci. Latinica i ćirilica, ne znam kome je palo na pamet ovo da se sprda sa mnom. Ali nema veze. Eto, bio ti i rođen, Janjuši, to smo zaborili, ali to ćemo poslije. Jeste, poslije ćemo, ali eto jedna pjesma sada, naravno, veliki pozdrav za nju. Nemoj da ništa pomisli tvoj dečko da imam ja nešto loše protiv vas. Ja se, eto, samo malo šalim, ali vidit ćemo se kad izađeš. Idemo na sljedeću pesmu.